Brate, ti to plačeš? Nije, brate, nego kad god igraju naši, meni je to, razumeš, uvek. Šta? Pa utakmice. Nije, nego me dira u srce, razumeš. O, nemoj plaki. Nemoj, to je tekma, brate, nije ništa strašno, ha? Nemoj sad, mora da čuvaš suzice za kraj. Ej, ti nešto pametno da kažeš. Nije, nego imam taj neki sentiment prema nacionalnom timu, razumeš. Klasičan emotiv. Zato što se uvek setim kako sam bio blizu nacionalnog dresa. Ma kad to, majke ti? Šta kad? Kad je mister bio selektor. Kako ja to ne znam? Moj majstor. Da, stvarno ne sjećam se ja da sam ikad čuo tvoje ime. Zato što je moje ime bilo na spisku koji nikad nije izašao u medije, razumeš? Pa šta se smete? Tad sam igrao na Kipru. Brate, kakva je situacija bila u reprezentaciji kad su tebe zvali da igraš? Moj aco. Znaš kako su mene zvali? Mene su tad zvali Ronaldinho s Nikozije. Gde je Predraže na SOS kanalu? Nemoj, molim te. Brate, najbliže što si ti bio reprezentaciji i nacionalnom timu je kad si jutro stavio taj dres na sebe. Molim, ovaj dres sam, druže, dobio od svojih drugara iz reprezentacije. Brate, Peđa, šta Razumeš? A vidiš ovo su sve ovde njihovi potpisi, razumeš? Oni me poštuju. A što lažeš? Za razliku od vas. Ne laži, brate moj, to si dobio zato što si pogodio tačan rezultat. Sram te bre bilo, to se dobije aktivacijom na Instagramu. O čemu ti pričaš, dečko? Čemu ti pričaš? Slušaj, ne mogu više s vama da se raspravljam. Ovaj dres je ovde da će razbijemo Portugal. To će da se desi sigurno. Ajde bre, čuti tu budala, neko će te čuti bre. A što da ne? Čuti, šta što da ne? Što da ne? A zato što su naši dunsteri u odnosu na njih bre. To su ljudi bre, prvaci Evrope. Momci, je li ima neko 200 kinti počinju mi kerovi? Ja nemam stvarno ništa. Nemojte me sad, počinje mi. Zaboravio sam novčanik. Evo ti uzmi, samo se ugasi, molim te. Idi kupi kerovima neke koske i prestani da malerišeš. Ajde beži. Bože, stotkica Beži. coa institucijo. Jeli, Aco, nisi se ti valjda kladio protiv naših? Ne, nego ću se kladim za naše. Da gubim pare na patriotizmu. Koji si ti domaći izdajnik, najgori on? Da, još sam se kladio da će da nas rasture s 2 gola razlike. Sram te bre bilo, sram te bilo. A šta si ti igrao? Ja sam igrao 5+ na golove. 5+? Majstore. Ti si lud. Ti si lud. Ljudi, ja stvarno ne mogu da stavim na naše, ali ne mogu ni protiv. A kapiram da će biti otvorena tekma. Nema toga ništa, brat. Portugalci ih dozirano dobijaju, vidjet ćeš. U sred Beograda? Živi bili pa videli. Teško batice. Nikad se Portugal pored nas naigrao nije. Dobro, nije se naigrao, ali je prolazio. Uvek. Ma neće se dati naši tek tako štavami ljudima. Portugalci zavaljuju 2 gola. To tako izgleda, posle toga igraju lagano do kraja, a naši se nešto natežu i to ti je to. Kak ti bre 5 golova, si normalan? Dobro, Aco, vidjet ćeš. Momci, ajde, uzmite piće na moj račun, a ti umukni i očekuje nas danas jedna dosadna utakmica, 90 minuta, rutinska što se kaže. 1-1, druže, u najboljem slučaju. Ima da otresete obojica kod tikve. Jeli, kako si ti došao do toga? Kako si došao do činjenice 5+? Kako? Pa činjenica. Šta činjenica? činjenica. Ali kvalifikacije, Pa činjenica. alo, kvalifikacije, nikad nije palo 5 golova sa njima. Šta pričaš? Pa, znaš šta, za sve postoji prvi put. Ajde, molim te. Kako si došao do toga? Pa imam dojavu. Imam dojavu da ćemo da igramo sa 3 defanzivna, znači jurišat će se. A ko ti dojavio? Čika Mile Kon. Ma daj. Genijalno je. I šta kaže Čika Mile? Nema više šta da kaže, to je to. Kraj kvalifikacije i gotovo. Nema tu šta više da se Ne bih rekao kalkuliše. da nema šta se kalkuliše, nego... Dobro, ajde nek ti bude. Jel imamo Mitrogol? Jel imamo Jovića? Jel imamo Tadića? Dobro, i pa? Šta s njim? Pa šta pa, teška ofanziva. A šta imamo s druge strane? Ronaldo. Ako će Nalicka na manekenka da uđe. Ale, kroz noge me golovi da pljušte samo tako. Golovi će da pljušte, vama će uši da otpadaju, a to što ti nešto imaš protiv Nalicka na manekenke, to ti sad sa sobom razreši. To je tvoj problem. Druže, rekao sam vam 100 puta, ponovit ću 1-1, u najboljem slučaju otrešćete Ti kod tikve. stručnjak, molim te, ćuti, drži se beton lige. Šta? Sad si kao ti sad pametan i kupiš kajmak dok se dvojica svađaju, jel? Šta je bilo? Šta je žicke, brate? Prošli mi kerovi, ljudi. Bravo. Soma sam zabu. Sad će da padne čast. Sad će čast da padne, idi svima po pivo da uzmeš. Ajde brzo. Hoću co, ali sutra. Zaboravio sam novčanik u kući. Dobro, brate, ali on je bar dobio, a vi ima da puknete. Šta je s tobom? Soma, sunce ti poljubim. Op!